Bog. Jeste li dobro? Nismo dobro. Tako, nismo dobro. Kada sam pre 20-ak ili možda manje godina pročitala izjavu jevrejske premijerke Golde Meir, gde obraćajući se, pričajući o Arapima, kaže to što su nas ubijali, to bi im možda i mogli oprostiti, ali to što su nas naučili da ih mrzimo, to ih nikada ne možemo oprostiti. Tada sam to shvatila, verujte mi, kao jedno licemerje. Ali danas, kada vidim šta su ovi nama učinili, ti koji su nas pokrali, mogli bismo da im oprostimo to što su nas pokrali. Mogli bismo i da im oprostimo što su svoju decu uvaljivali na mesta naše dece mnogo obrazovanije i školovanije. I to bi mogli da im oprostimo. Mogli bismo možda i da im oprostimo što su krali na izborima. Mogli bismo možda ako bismo bili baš dobri. Ali to što su nas posvađali, to što su nas naučili da mrzimo, to što su nas podelili, to što rade svaki dan, to što nas huškaju jedne na druge, to im nikada ne možemo oprostiti. Bravo! To je ono najcrnje što su nam uradili. Zašto smo se kroz vekove izborili? Zato što smo bili složni. Zato što kada je bio poziv vojni za Gvozdeni puk, zato je na taj poziv se odazvalo 130% ljudi moji. 130%. Kad su zvali brata, išla sestra. Kad su zvali sina, išao otac. Kad su zvali sestrića, išao ujak. A mi ne možemo nas 5 da se sastavimo u jednoj pameti i da se branimo od zla. A kako je zlo? Pa neviđeno, ljudi. Srbija je država koja ima najviše zemljišta u privatnom vlasništvu. To nas je othranilo i održalo kroz sve vekove. Ta zemlja, ljudi, iako nema onaj u gradu, ima dedu na selu, ima majčin miraz, ima rodbinu, ima komšije. Neće u Srbiji da crkne niko gladan dok ima jednog seljaka. I šta su onda uradili? Dosetili se da uzmu zemlju seljaka. A kad je jednom zatruju, nikada ništa više iz nje ne može da nikne. 200 generacija, pazi, 200 generacija po 75 godina prosečne starosti potrebno je da se stvori 3 milimetra obradivog sloja. 200 generacija, ljudi. To oni nama spremaju. Da zatruju Jadar, da zatruju Valjevo, da zatruju Praljane, da zatruju Jagodinu, da zatruju Rekovac, da zatruju Bor. Neprijatelji se toga nisu dosetili. Oni su nas ubijali, mi smo se rađali. Oni su rušili, mi smo gradili. Ali ako nam zemlju zatruju, to više nikada nešto neće biti naše. To više nikada nikome neće trebati, ljudi.
172 rešenja je izdalo Ministarstvo rudarstva i energetike da buše po našoj Srbiji. Svaki grad će imati svoj rudnik. Moje selo, moja Suvoborska Greda, 4 rudnika sa sve 4 strane sveta. Jedno u mom selu na litijum i bor. Na drugoj strani prema Dobrinji, Dobrinja takođe litijum i bor. Duškovci, srebro i zlato, Ovčarska klisura, Sveta Srpska gora, srebro i bor. Srebro i plemeniti materijali, Takovo, srebro i plemeniti materijali. Ljudi na Suvoborskoj Gredi, koja nas je odbranila od 2 rata, koja je prirodna odbrana zemlje Srbije, bit će 4 rudnika. Pa kad krenete na Zlatibor, nema ovčara, pojele ga mašine, nema kablara, pojele ga mašine, nema Suvobora, nema Maljena, nema Riora, nema Povlena. Hoćemo li to, ljudi? Nema više to ko hoće da brani, ko neće. Mi to svi moramo da branimo. Jer šta mislite, kakvu će vodu piti Beograd, kakav će vazduh disati Beograd? Pa svi se sećate crvenih kiša, crvena prašina došla čak sa Bliskog istoka, iz Sahare, odakle već. Šta mislite, kada dune vetar sa Drine, šta će da vam donese u Beograd, ljudi? Šta će da vam donese? Sumpornu kiselinu, najotrovnije čestice. U Boru svaki 4. građanin boluje od raka. Jeste znali to? Svaki 4. građanin boluje od kancera u Boru. Pa tesne će nam biti bolnice. Ove COVID što je Vučić pravio, što su se gotove srušiti, bit će mnogo tesne. Sve ćemo kasarne morati da pretvorimo u bolnice. Neće biti mesta za sve nas. Nego ljudi, Sveti Simeon, Stefan Nemanja, na kolenima je došao do turskog sultana za ljubav svog naroda da ga sačuva. Ja vas na kolenima molim da svi dođemo u četvrtak, i oni koji se bore za vodu, i oni koji se bore za vazduh, i oni koji se bore za ptice, i oni koji čuvaju Savski nasip, i oni koji čuvaju Parkić, i oni koji čuvaju blokove, i svi ljudi koji su sa 72 područja gde će da budu rudnici. Svi da dođemo ovde. Verujte, ja sam pre nego što sam došla ovde preradila 200 litara mleka, od 200 napravila sir, pa od posle tih 200 sledećih kajmak, znači 400 litara mleka sam danas preradila i došla ovde. Nikome nije lako. Nikome nije lako. 5 dana ću ja biti ovde u Beogradu. Platit ću komšinici da mjesto mene prerađuje mleko. Svih 5 dana ću biti ovde. Nek padaju čuskije, neka grme gromovi. Svake godine plivam za časni krst i nije mi hladno. I neće mi biti hladno ovde. Ne postiđujte me, ljudi.
Naši su preci peške prešli Albaniju. Šta je 5 dana u odnosu na ceo ljudski život? Svi ovde! Pozivam sve moje kolege, pesnike i književnike da dođu ovde, da recitujemo. Svi volimo, mi smo bolesnici da pričamo poeziju. Svi da dođu da recituju. Pozivam glumce, neka izvode skečeve ovde. Pozvaću i ove koji sam im pisala monodrame, ima da igraju ovde pred narodom. To je najbolja publika na svetu. Narod je publika. Pevače da pevaju, svirače da sviraju. Nećemo tužni i pokunjeni da se ovde mrznemo. Da budemo srećni jer je ovo istorijski trenutak. Ulazimo u istoriju, branimo naše, svet nam se divi. Još niko nije na ovakav način rekao ne. Evropa se čudi. Ko je to još uspeo da jednom moćnom Rio Tintu za samo 6 blokada kaže Šibevre iz Srbije. Ja znam da možemo. Samo je pitanje hoćemo li. Samo hoćemo li svi zajedno, svetosavski, saborno. Kad kažem svetosavski, mislim na sve ljude bez obzira na veru. Otrovi narode ne traže partijsku knjižicu, ne traže krštenicu, ne traže geografsko poreklo. Sve će nas potrovati. Sve strane državljane koji žive u Srbiji pozivam. Pozivam sve one od Bujanovca do Subotice. Sve ljude koji su nezadovoljni što su im otišla deca, što su gladni, što su im prazni novčanici. Svi zajedno, ako odbranimo jedno, sve smo odbranili, narode moj. Hvala vam do neba.